Ni vremenske neprilike kao ni prolaznost vremena ne sprečavaju da se čuju i slušaju među svim generacijama pesme Silvane Armenulić i Tome Zdravkovića. Kažu da su to pesme sa dušom i to je možda i ključ toga što traju i trajaće. Život, pre svega život, jer Toma je živeo taj život i naravno Silvana. Živjeli su u to vreme kada je emocija bila nekako na prvom mestu, kada je mogla svakoga da dotakne. A danas i mladi su željni toga, jer sve je u redu i svaka pesma i svako vreme nosi neke svoje hitove. Međutim, ovi večni hitovi zapravo koji pričaju o životu i o nekoj emociji nikada neće zaista nestati, a mi smo tu da se potrudimo da to zaista tako i bude. A što može da se nauči zapravo iz ovih pesama Tome i Silvane sada, iz vašeg iskustva? Da se ipak vrati na ljudski osjećaj, emocija i da se vrati na lepota, da je sačuvamo. Nije sve na brzinu, nije sve u brzini i da se brzo živi i da se nešto brzo stvara što će brzo da iščezne, nego da ostanu prave vrednosti. Ka tome teži i Padrova sa kolegama kroz ovaj program koji izvode širom Srbije. Bojemsko veče, veče nostalgije, obilovalo je setnim pesmama koje opisuju životne boli, patnje i ljubavi, kroz koje se dodaje Padrova iskazuje iskrena emocija. Muzički su, odnosno pevačke, su zaista zahtevne pesme, jer to nije samo tačno da otpevamo melodiju po solfeđu, po nekoj melodijskoj liniji, nego zaista da se kroz neku dobru dinamiku i kroz neki dobar izraz iznesu. Za mene nisu bile poseban izraz u tom muzičkom smislu, jer ja sam i rasla uz te pesme, slušala sam ih rado, ali možda nisam bila zrela za tu vrstu muzike. Odrasla sam uz klasičnu muziku, svirala sam i klavir od detinjstva, završila solo pevanje. I u nekoj klasičnoj muzici, prosto tražeći neki put, naravno ulazili smo i kafane kao studenti i slušali i možda se i sećamo, eto ja sam imala na neku, da kažemo, zadovoljstvo i tu čast da je osetim kafanu dok je još bila u punom svom smislu, a mi upravo sad pokušavamo da je vratimo na scenu, ali kao kultno mesto, jer znamo da su kafane kultna mesta za Srbiju, tako da ljudi osete tu bojemštinu kada pevamo te pesme. Pesme Silvane i Tome koje se još više slušaju i posle filma o Zdravkovićevom životu. Padrova dodaje da je naredni program na kome će raditi i sa kolegama sa RTS-a posvećen izvornim tradicionalnim pesmama iz svih krajeva države i to će također predstavljati publici širom Srbije. To će biti i naredna prilika za susret sa publikom i u Pirotu. Bojemsko veče u sklopu Pirotskog leta organizovao je Dom kulture.